uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu O. Ovo je slovo O. O je prvo slovo u reči olovka. O, olovka. O, oblak. O, oboa. Ovo je O, ovo je O. Slovo O, ovo je O, ovo je O. Slovo O. O je 21. slovo abecede. Kada izgovaramo glas O, otvorimo usta, zaokružimo ih i samo kažemo O. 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 Ovo je O. Ovo je O. Slovo O, ovo je O. Ovo je O. Slovo O. Ovo je štampano veliko slovo O. Ovako izgleda štampano malo slovo O. Ovo je pisano veliko slovo O. A ovako izgleda pisano malo slovo O. Ovo je O. Ovo je O. Slovo O, ovo je O. Ovo je O. Slovo O. Možeš li da prepoznaš slovo O u ovim rečima? Motor, drvo, sova, izvor. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo ja ću da kažem državu, planinu i reku na slovo O, a ti kaži sve ostalo. Dakle, država Oman na Bliskom istoku, a planina Olimp, najpoznatija i najveća planina u Grčkoj. Reka neka to bude Orinoko u Južnoj Americi. A sada ti kaži šta je ostalo? Grad, biljka i životinja. Čekam tvoje zanimljive odgovore dole u komentarima. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.